Pozdrav svima ljudi, ja sam Vaske, sada ti u kanalu, danas ćemo, ljudi moji, da pozdravljam svoje pratioce, četvrti deo, na prvom mesu nalazi se Vule Gaming, snima Stumblom, guys. Evo vidite, Vule Gaming, velik car, svi zapratite njega, ja sam ga subo. a mi idemo na sledećeg mog subscribera. Sledeći kanal, ljudi moji, je Steki TV. Steki TV, jedan dobar youtuber, 156 subscribera. Evo, najpopularniji klip da vidimo koji je. Bukvalno snimio je video. Tako da, bukvalno svi zapratite ovog youtubera, Steki TV. A mi idemo na poslednjeg i najposlednjeg mog subscribera. Sledeći kanal ljudi koji me zapratio je Vuk Milićević, ništa ne snima. Ali ja sam ga prikazao samo da bi ga pozdravio, ali možete i vi da zapratite Vuka Milićevića. Tako da, veliki pozdrav za Vuka Milićevića. I eto ljudi, to je to od ovog dela pozdravljanja svojih pratioca. Tako da, to je to od ovog klipa. Ako vam se sviđa da ostavite na like i subscribe. I ćao.